Kad je ovo bilo? Juče je bilo, ali to je noćas nekad nekoga prelomio. Neko? Pa, nisam vidio nikoga. Ovo je samo ta, kad već gledamo da ima zelenilo, neki ima, ne da... Plovimo, ne smeta nikoga. Nema predavanja, samo kazne. A? Nema predavanja da im držimo, samo kazne, ništa više. Kazna, ali kazna je za čoveka, ne za stoku. To mogu ti kažem, ništa. Kazna, tako je, po džepu i onda pa da. Će da se smire. Ili tamo gde treba. To je najbolje. Pogledajte, onu ogradu su slomili tamo. Da, o... Tu je u dvorištu svašta. To je mangupari. A koji su to mangupi? Pa ko bi znao to? A ko treba da ih uhvati? Pa to je sopitija koji idu po ulici da vide to. Sve. Niko ne bi mogo da zna ko je. Ja, na primjer, sam sve godine da pazim čoveka. Ne, ne, sigurno. Ima tu ko treba. Ali sramota, to što rade. Ništa drugo ne mogu dokazati.